Dojdi osmaš, to je događaj koji se održava na Zrinjevcu i tamo se srednje škole i gimnazije iz Zagreba prezentiraju svoju školu, tako da osmaši mogu saznati nešto više o školi koju misle kasnije upisati. Mi smo danas preporučili svoju školu, dakle 18. gimnaziju, i govorili smo im kako smo jako zadovoljni sa svojim i jezičnim i dvojezičnim programom. Dakle, ja sam dvojezični program i preporučila sam im taj program zbog toga što sam ja jako napredovala u svom jeziku,